Evo, ispostavilo se da će utakmica između Partizana i Zagreba biti derbi poslednjeg dana na turniru prijateljstva ovde u etno selu Stanišić i razgovaramo sa trenerom crno-belih Draganom Kecmanom. Partizanu je vrlo jasna računica, potrebna je pobeda, Zagrebu je dosta bod da ostane na prvom mestu. Očekuje se na pravo ako takmičarska utakmica. Pa da budem iskren, to je tako, činjenice govore za sebe, s tim što se mi to do utakmice pripremamo kao i za svaku drugu. Nema nekih posebnih motiva, Partizan uvek hoće da pobedi, hoće da igra, to je naš način razmišljanja i mi tako se spremamo za svaku utakmicu. Ekipa Željezničara je uspela juče da vam se suprotstavi, odigrala je 0-0. Pretpostavljam da niste baš sasvim zadovoljni, mada ste bili dominantni u većem delu susreta. Pa da budem iskren, naravno da nisam zadovoljan kad ne pobedimo, naravno da nisam zadovoljan kad ne odigramo onako kao što da govorimo i mi juče nismo odigrali većim delom utakmice onako kao što smo da govorili. Ima tu i objektivnih i subjektivnih razloga. Mi smo na ovaj turnir došli veoma oslabljeni bez 4-5 igrača, mada to nije neko veliko popravdanje kad je Partizan u pitanju, tu je treba da ima dovoljno igrača, dovoljno dobrih da zamene ove druge. Ali je činjenica da... Imate i tekuće povrede na samom turniru. Tako, imamo i tekuće povrede na samom turniru, tako da, nažalost, nismo u punom sastavu, ali pokušat ćemo da odigramo što bolje možemo i da pobedimo danas. Činjenica da je ovde osnovni motiv i druženje i prijateljstvo, naravno da su rezultati nisu u prvom planu, ali opet kad se ovako dođe do nekog kraja, pretpostavljam da i momci, pa i vi u stručnom štabu, želite da ipak izvučete maksimum. Naravno, znači koliko god mi radimo neki posao koji je dugoročan i koji daje rezultate tek za 2, 3, 4 godine, kad se takmičite i kada učestvujete na nekom turniru, želite da pobedite i to je sasvim normalno. To žele i deca, to želimo i mi, naravno. Ali ne sa tolikom dozom tenzije, očekivanja, ništa se tu dešava i ako se ne pobedi, naravno. Ide se dalje, radi se dalje i težimo ka onome što zaista hoćemo, to je da neki od ovih momaka sutra igraju za prvi tim Partizana i ja se nadam da će se uskoro i desiti.